People are strange when you're a stranger. O bagerima sam donedavno znala samo ovo, a o bagerisima da su opasniji od kamionđija. U Temerinu sam upoznala gospodina Bruna Skeleđiju koji deluje skroz cool. On ima nekoliko vrsta bagera i danas će biti moj instruktor. Poštovani gledalci, danas predstavljamo posao bageriste. No one remembers your name when you're strange, when you're strange, when you're strange. Dobar dan! Dobar dan! Gde su bageristi? Tamo? Dobro je, idemo. Ovo je opasno. Oni mene ne vide. Okay. Dobar dan. Gde vam je gazda? Gazda! E. Dobar dan, Bruno! Dobar dan, kako Tanja, je? Pa kad si stigla? Evo sad, donao sam vam poklon. E. Pa misliš da možemo s time da radimo? Ovo ili znam. Da se igramo? S ovim znam da radim. A s tim znaš da radiš? A šta bi ti radila? Ne znam, šta ima? Je li ima posla? Pa ima posla, ali... Ne znam šta bi... Neće me udariti. Ne, boj se, nešto bi te udario, pa nije on tako. Pa ovo mi delo je teško, je li ovo teško? Pa, ne znam ja šta ti misliš. Možda nekome je, možda nekom nije. A čekaj, ti si došla na posao? Pa jesam. A čekaj, ja ti damo bar... Hoću da vozim. Može, nije problem, ali prvo moraš da budeš pomoćnik bageriste. Tako da ne možeš odmah da upravljaš. A što? Pa ne možeš, prvo pomoćnik bageriste. A šta on radi? Pa evo sad ćemo vidjeti, samo da dobiješ prvo uniformu. Ajde, dobro. Čekam da budem pomoćnik sad. Daj mi ovo. Dobro. Molim te, stavi ovo okay. na glavu. Ovo treba malo da obučeš, da staviš. Čekaj, drži ovo. Šta se ovde radi? Pa evo sad upravo kopamo stope za halu, to je za... tovne piliće, znači kokošinjac, veliki kokošinjac. Veliki kokošinjac. Prošle nedelje smo iskopali temelje, kao što se vide. Dobro. A sad danas kopamo stope za stubove. U redu. E, znači ti bi da počneš da radiš, pa da vidimo da prvo da budeš pomoćnik bageriste. I šta još, koji se još poslovi rade na... Ovde? Da, samo to. Sad danas ćemo samo stopa, jeste, samo, samo stopa, da. Dobro. Evo, izvoli. Jeste iskopali? Bruno, ko radi s vama? Pa evo, imam dva sina. Dobro. I ovoga jednoga radnika koji se bi bagira. Vi ste njih naučili? Jeste. Od kad se vi bavite ovim? Pa od 97. 8. Koliko godine. Koliko vi imate godina? Pa imam 50 i neko. Pa dobro, to nije ništa. Nije, pa znam. Nije ništa, dobro, dobro. E sad, da vidimo. E, pa ne ideš ti tamo, pomoćnik bageriste, nešto drugo. A? Odi, odi, dobro, odi. Dobro, dobro. Ajde, skloni kašiku. Dođi. Bruno, ja ne znam da radim s tim. Ne, pa ovo je, ovo je lakše nego ono. Vidi, pošto je bager iskopo, kako je iskopo? Znači, on mora, sad, ta stopa mora da izglede na nešto. Znači, uzmemo ašov i oblikujemo stopu, je li tako? Evo vidi. Znači, to pomoćnik bageriste radi. Oblikuje? Za početak, jeste. A šta koji... Pa evo vidi, imamo, znači, ovde nam je bila mera za dobro. stopu, kolika treba da bude. I znači, mi moramo, znači, on to dosta dobro uradi. Ali, ipak treba da se dotera da to bude u neki pravac i tako. Dobro. Izvoli. Ja nisam ovde da radim. Ja, pa ti si došla kod mene da tražiš posao, je li tako? Pa znam. Pa ja da radim, a ti ćeš da gledaš. Pa ne znam kako da oblikujem, šta da radim? Pa evo vidi kako sam ja krenio. I šta, skroz do dole? Pa da. I šta radim sa ovim?
Pa postaćemo da uzmemo lopatu i da izbacimo. Pa ja sam mislila da ste vi cool. Pa je, možda. Pa čekaj, pa ne možeš odme na bager. Prvo da vidiš šta bager ne može. Ti si njegov sin. Nažalost. Sad vidiš kako je meni. Jel ti možda spavaš? Čekaj. E, jače malo. Pa ne mogu. Kako ne možeš? I ti si došla da radiš na bager? Ali stvarno, šta treba da radim? Pa evo, rekao sam ti da oblikuješ ovoga, tu stopu. Jer ta stopa mora da bude... Kad, šta, skroz? Skroz cool, što bi ti rekla. Cool. Da, da. Jel treba da bude, kako treba ovo da izgleda? Da budu ravni ivice. Ravno? Da. Aha. Neće. Da, da. Ha? E, tako, reci, čabas. Pa ja ne znam ovo da radim. A... Gorana, ajde ti pokaži. Ajde pokaži kako se... Da, fali kila. Et. Jel vidiš? Bager će pokupiti kasnije. Aha. Evo, vidiš kako se to radi. Dobro, dobro. E, i jel ti možeš tako da radiš? Pa mogu. Čekaj, pa ajde probaj onda s lopatom. Uđi unutra u rupu. Dobro. I šta sad? Gde? Pa evo, gde je zemlja? Neće nigde da smete. Pa da. Pa što mi ne pokaže? Ovako? Da. Pa da. Joj, brate. E, moja Tanja. A ja sam jel ti misliš da ćeš neku dnevnicu da... Ti misliš da ćeš neku dnevnicu da zaradiš danas? Ako ovako budeš radila. A što ste vi tako strogi odjednom? Ja sam mislila da ste vi cool. Pa dobro, to što ste mislila, ali ja možda jesam cool kad se, kad se ne tiče posla. Eee, ajde proveri da li visina, da li odgovara. Probaj. Pogledaj. Pogledaj ovo, nek, ja. Nek te gora nije što... Evo vidiš. Ovo je ipak malo lakše. Šta? Išti kad dođe na idealnu visinu dole, dubinu. To je dubinu. Sad, znači koliko treba da iskopamo? Evo. Još. Još dole treba da ide. Znači to ćemo bagerom sad, pošto je baš tvrdo. Aha. Da. Ne možemo ti prvi dan opteretiti. Da. Mora malo bager da... Ja sam se umorila. Ne mogu da verujem. Brate, mili, kako ti spavaš noć. Ne mogu da verujem da možeš... Ajde probaj da li je to ta dubina. E, to je to. E, ajmo sad da pustimo bager da probamo da počne. Ajde. Ne počisti sad i tamo. Bruno, nisam ni doručkovala, vi me terate da radimo ovo. Pa čekaj, ja sam doručkovala. Ja sam znao gde idem, a ti? Pa znala sam, ali nisam znala da će baš biti ovako. Pa čekaj, jel ti si kad gledala kad bage radi ili samo si igrala sa onom igračkom? Pa gledala sam onako... Na televiziji, pa jel da? Pa da, da, da. To. Ali... To i deca gledaju. Pa znam, ali njemu ne treba doručak za to što radi. Ne treba? Ne. Aha, misliš da njemu lako? Pa što on igra sa joystickom? Jel da? Pa da ti si naučila onaj PlayStation. Stani, pusti nju. Šta? Pusti nju. Da, pusti, stani, stani. Daj, sad ćemo nju u bager. Daj nju u bager, ajde izađi. Pa čekaj, mora da mi pokaže prvo čovjek. Nema ništa, ti si rekla da znaš. Pa da, on... Ajde. Pusti nju onda. E, pa namesti mi o stepenice. Nema stepenice, evo tu. Pa šta misliš da mi svaki puta možemo da ostavimo stepenice? E, ali stvarno kako se ovo vozi? Sede. Ajde, evo da istresim. Vidi, ova ide ručica, ide levo, vidi. Koja? Evo ova. Pazi, pazi. Vidiš, ide levo. Ovo? Vidiš? Da, da, ide onda ide levo. I s ovom ćemo istresiti zemlju. Kuda staš? Čekaj. Istres tamo. Desno? Da. Evo vidiš. Levo pokupiš, tako desno je, izbaciš. Izbacimo, tako je. Znači, ajmo onda ovako uraditi. Dobro. Ajmo ovako, vidimo.
Uzet ćemo ovdje zemlju. E, tako je, vidi. Levo. Sad zatvaramo. Ne, ne, sad zatvaramo. Pa dižemo gore, vidiš? Zatvaramo, dižemo gore. Evo, i ti kažeš da je lako, jel da? Evo, vidi, ajde sad probaj ti da istreseš. Tam, samo desno, vidi. A vidite kako ja to fino. Pa, a ne bi ti zaradila danas ni za doručak. Pa da. Kako misliš, tako polako. Šta za doručak? Pa, jel sam zaradila za doručak? Ma nisi. Nema tu. Ni parček hleba. Ma to, možda ćemo vidjeti ako budeš zaslužila. Možda ćeš da dobiješ. Evo, vidiš, evo vidiš. Šta mu je? Pa ništa, šta? Pa trese se! Pa dobro, pa šta? A kažeš da je lakše nego Sašovom ili lopatom. Neće nikog udariti. Neće, ajde slobodno. Ja. Jel znate onu pesmu od Tine Turner? Koja? Ona, all I left to do job yesterday. Working for the man every night and day. And I never lost a minute of sleep and worrying about the way things might end. A jel sam zaradila za hleb? Još nisi. Za hleb? Jedno parče. Ne, nemaš ništa. Tanja, mislim da si završila ovdje. Šta? Ali ne ide ti baš nešto. Što? Pa, mislim da te čeka Ašo. Ali nije, sad sam prehlađena malo. Od toga? Zato ti ne ide? Pa možda zbog toga. A što mi ne, pa lijepo sam vozila. Pa vozila to. To je mogao i tvoj sin, onaj mali, da. I šta sad? Pa ništa, izlazi napolje. I? I? Vidi šta te čeka. Prvo moraš da naučiš šta bager ne može. Ali to sam već radila. Pa jesi, ali prvo moraš da naučiš šta bager ne može. I onda tek ćeš znati šta bager može. Hoćeš možda da siđeš? Moći ću, valjda. Pa evo, vidiš da ne možeš ni sist bagera. Pa mogu. Ma ne možeš, ajde. Šta sad? Hoću ja stalno da budem kraj tebe, da te spuštam, dižem. Pa dobro, samo što prvi put silazim, jel to pa normalno? Pa nije normalno, pa ne, baš da došla si kažeš da si radila na bageru. Pa dobro. Ali na onome malome. Šta idemo sad da radimo? Pa vidi. Ajde. Ha, šta ćemo? Pa moramo. Ajde. Jel moramo? Pa moram da jedem nešto. Pa nešto ćeš da jedeš sigurno, ali ne znam šta. Pa parče leba ćeš zaraditi. Što ste tako strogi prema meni? A šta ti misliš, kakav bi trebao da bude? Pa ne znam, malo blaži. Pa nemoj mi to raditi. Ajde, naučite me onda. Pa ajde onda, idemo na našu. Joj, Tanja, šta ću s tobom? Ceo dan ću izgubiti. Vidi, pa okreni taj Jašo. Tako? E, tako. Pa što pa dokle ću da učim? Pa proće me. E, uopće nije ni fiksiran ovo šeta. Proće me, pa to si ti rasklimala sad. Nisam. Ma jesi. Proće me mladost dok vas sve naučim. Što će me proći mladost, ali što ću ostarit? Šta, samo se ti smej. Pa, je li dobro? Pa nije, kako vidi. A šta mu fali? Pa fali mu da bude ravno. Pa jeste! Pa kako? Eee, to. E, moja tajna. Pogledaj. A što mora da bude toliko ravno? Pa kako će beton sad kad uđe unutra da nosi neki stup? Pa ništa, taj koji radi beton. A šta on treba prvo da završi taj posao? Pa ne, da oblikuje beton. Pa on treba. A da zovemo ove majstore što betoniraju, da pitamo da li je ovo dobro. Nemojte. Ha, Tanja, šta ćemo? Pa jel dobro? Pa nije. Vidi, stvarno će me proći mladost. Vidi. I gledaš ti šta ja radim? Gledam. Pa dokle? Juš, to je strogo prema meni. Pa niko nije vikao tako na mene. A je li to težak posao?
Jeste. A je lakše sedi tamo unutra ili ovo radi? Tamo šta? Je lakše. A tamo, a? A da se vratiš tamo? Neću. A? Završit ću ovo. Završit ćeš? Ti? Da. Bez doručka? Bez. Nemaš ti kila da to završiš samo. Tanja, gledaj, vidi, sve ti ostalo. Ajmo, Tanja, idemo. Čekaj, šta ako curi sad, šta mi tu radimo? Šta se nam, pomokni se krana. I onda ne može da padne dole, stegne. Zato trebamo provjeriti da nije negde. Evo vidiš. Dobro. Znači vidiš sve u redu. Poklopac dobro stoji. Dobro. Vidiš, dobro stoji. Okej. Znači, on ne može ga ni vetar odneti, evo vidiš. Aha. Tu je odušak da hrana može da padne dole. Znači, pogledamo, cevi dobro stoje. U redu. Mislim da je to, da je ovo u redu, da ne moramo ovdje ništa da radimo. Aha, evo ga, vidiš kako otvaraju. Jel bi ti mogla to da izdržiš? Pa ne znam, da se penjem ovako, ne znam, svaki dan. Pa ne, penješ se peške, vidim, dizalica. Mašina. Ajmo dole! Vozićeš ti to, vozit. A šta radi ovo? Pa evo, sad ćeš da vidiš kako nabija smeće. Pa evo, pogledaj tragovi njeni, rupe sve. To je mašina 30 i nešto tona. Da je ovo, mislim da je težak posao. Pa sve je teško što vi radite, Bruno. A, teško. Jel idemo gore? Dobar dan, majstore. Jel ovo teško? Jel teško? Vi slušate muziku? Koju? Zeko, ćemo moći da ona vozi? Jel može ona da vozi? Može, evo vidiš. Ali da mi pokažete sve. Pokazat ćemo. Kako se upravlja time? Ajde. Evo sada vidiš šta je težak posao. Kako se zove ova mašina? Kompaktor. Kompaktor. Aha, jel vidiš kakvu terasu ima ova mašina? Jesi na onoj mogla tako da stojiš? Jel su ono igračke? Ali mi je pogled! Pogledaj šta je ovo. Strašno. Jel strašno? Da vidimo da ti sedneš unutra. Šta se radi ovdje? Čekaj, šta je konkretno radi ova mašina? Pa ono ovdje nabija smeće iz grada. I posle? I posle se to, vidiš, polako zatrpava sa zemljom. Bruno, nisam mislila da ću ovo da radim. Ajde, ali idemo levo na gomilu, ne, šta ćemo tamo? Tamo je poravne, te smo prošli tamo. Samo digni ovo. Daj ga, daj slobodno. Samo gaz, do kraja. Kada stanem? Ne, samo tere, reći ti ja. Opasna mašina, ajoj. Čekaj. Ajde, još nazad. Dobro je. A šta kažeš, ništa ne pričaš sad. Šta je? A gledam. Jel bi ovdje mogla da ostaneš da radiš, a? Neću, ovo ne sviđa mi se. A što? Bruno, šta se ovdje dešava? Pa evo crko traktor. Uposlili ste mi celu ekipu, šta je ovo? Izvrgačeš akumulator.
Šta se desilo? Stisni kvačila. O, ti mene gureš, a? Ne može ovo kočnica drži nešto. Nešto nije u redu. Šta da gurem? Prikolicu, traktor. Šta znači? Nema taj više snage. A kako je uspeo sad da se pokvari kad treba da izađe? Pa ja ne znam, evo vidiš kako. Da mi treba da izađemo i ne možemo. Bruno, doveli ste mi. Ne, nego ćeš ti ostati da radiš ovde. Na deponiju. Zato je to tu. Pa to sam htjela da kažem sad. Da, da. Izgleda da mi je ovde... Suđeno ti je ovde. Da, suđeno da ostanemo. Da, da. Hajde. Pa neće. Hajde, drži kvaču. Ajmo, Tanja, ajmo, ajde, ajde da vidiš ovaj posao. Šta ima ovde? E, pa pogledaj, da li će ti se sviđati ovaj posao? E, a ovde moraš da skineš naočale. Evo, skinula sam. A, jel sve to rade bageristi? To sve rade bageristi, da. Dovoze s prikolicama. Dobro. Onda mi dižemo to gore. Aha, da, mi više to samo da... Da, da vidiš kako dižem. Eno ga Goran radi. Goran radi. Šta je tu sad moj posao? Moj posao je da sedneš u mašinu i da dižeš. Kad ste kupili prvi, prvi bager? 95. 95. ste kupili prvi, prvi bager. Jeste. Zašto ste odlučili da se bavite ovim poslom? A zato što sam imao kamion i nikad nisam bio kući. Znači, nisam imao decu, ni ženu, ništa. Non stop na putu. A mislim da sam napravio dobar potez. Ipak lakše, meni lakše. Možda je vama izgleda to puno teže. Pa jeste, izgleda teško. Što se tiče zarade? A zarada je bila pre bolja. Manje mašina je bilo i tako da... A šta je da. Sad? Cena skupi... skupi, delovi, gorivo i amortizacija je jako velika. Znači, gorivo skupo. Nekad je gorivo bila jedna marka, sad je euro i nešto, pa mu nemamo šta više da pričamo. Ali ako hoćeš, možeš da zaradiš? Pa možeš da zaradiš da bi mogla da živiš. Da I da budeš svoj gazda. A da ideš u inostranstvo? Ne, nemam želju. Ne? Ne, ne. Zašto? Pa zato jer mislim da i tamo moraš da radiš da bi nešto imao i ovde trebaš da radiš da bi nešto imao. A ipak mislim može... da je jako mala razlika. Da li biti kuće ili negde dalje i tako. Najbolje je kod kuće raditi. Ja mislim da je tako. Treba sačuvati osmeh, ja mislim. Uvek ja. Uvek. Da, tako da... Dobro, aj Bruno znači, da radimo. Znači, idemo da radimo? Idemo, ajde da vidimo. Da li će uspeti ovo? Ajde, Gorane! Left a good job in the city. Working for the man every night and day. And I never lost one minute of sleep. And I was worried about the way that things might have been. You know that big wheel. Keep on turning, primary, keep on burning, and we're rolling, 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 yeah, rolling, rolling on a river, on the river. Teška vremena i za teške poslove. Bruno kaže da se nekada jako dobro zarađivalo od ovog. U poslednje vreme često čujem tu rečenicu, nekada je bilo bolje. Možda su u pravu, a možda su samo umorni od svega što se dešavalo godinama kod nas. Ja mislim da je najbitnije ono što nosimo u sebi. Bitna je ljubav i bitan je osmeh. Poklonite ga ljudima koji vam daju njihovo vreme. Zato smo mi tu za vas. Hvala vam na vremenu. Ostanite uz RTV.